mi žene volimo da otvorimo različite teme i baš smo ovako rešile da danas pričamo o jednom od omiljenih sportova, o švaleraciji, a konsultovali smo i Google. Google kaže da je Andrija Era Ojdanić najveći švaler u Srbiji i zato je on danas naš gost. Dobar dan, sine. Dobar dan. Jao, što ste lepe, što ste slatke. A mogu da kažem i neodoljive. Hvala vam baš. Hvala vam na pozivu. Uvežban tekst. Danas mi je baš velika čast i zadovoljstvo. Posle toliko godina moje preduge karijere, nikada nisam bio u životu u lepšem društvu kao danas kod vas. Pa da otvorimo temu. Hvala vama i hvala ovim lepim damama. Evo, nije frka od toliko žene. Pa da vam kažem... Tema je nezgodna dosta. Pred izlazak malo sam bio pod stresom, a nadam se da ću se opustiti do kraja emisija. Evo, sad ste imali tu celu uvodnu priču koja je ovako izmamila osmeh ženama na lice. Znate šta me zanima? Da se ne lažemo. Vi niste neki... Samo da vas pitam. Vi niste neki visok, crn, markantan, neodoljiv čovek fizički, iskreno, jel da? Ali... Ali kažete da... Kaže se da ste vi jedan od najvećih švalera i vi to kažete za sebe. Čime ste vi onda osvajali te žene? Jel pričom ili čime? Nisam lep, ali sam neodoljiv. A to, pa ja kažem da niste lep. To sve ove lepe dame ovde, evo, ne bih dobio takav aplauz. A siguran sam i da dame koje gledaju, a emisija vam je super gledana, da i one to misle i znaju. Znači, vaše oružje je verbalno, koliko sad vidim. Naravno. Čekajte, ako dame to misle, to je jedna stvar, ali rekli ste da one to i znaju. Šta ste mislili po time da znaju? Znam zato što kažem da sam ja čovjek sa velikim iskustvom, a ne mogu da kažem to švaler. To mi nekako malo ljigavo izgleda, neukusno. Kako da vas zovemo? Ljubavnik velikog stila. Ili šarmer, ili šarmer, ili ljubavnik velikog stila. Bravo, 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 gospođo. Znači, šta je muzička duša? A Ero, koja je razlika između švalera i švalerke? Ili ljubavnice velikog stila i ljubavnika velikog stila? Pa nema tu neke velike razlike, ali kad kažemo švaler, recimo kod mene se dešava godinama dok sam radio u restoranima, hotelima, motelima i danas danji, recimo od prijatelja, neko od poznanika, o Ero, dobar dan, kako si, šta radiš, i dolazi u restoran, da li moj, da li neki drugi itd. i seda poručuje piće, kada je, ej, dođi vamo da te upozna sa mojom najnovijom švalerkom. Tako kaže pred njom. Tako kaže pred njom. E sad ima gospođa i gospođica koje stvarno ne treba da stavljaju rumenilo na lice, neke pod crvene, nekima to ne znači ništa, ali ja ga odmah sečem i kažem, nemoj tako, aj ima neke lepše reči da se kaže, moja devojčica ili moja ljubavnica ili moja duša i moje lane, moje doživotno lane i tako dalje, verujte. Tako da ga ja tu onda se sečem i naravno krene tu priča i tako dalje. Kako vi predstavljate te vaše duše, laniće, srculenca? Srne. Srne, ranje, ne srne. Kako vi predstavljate njih vašim prijateljima? Pa znaš šta, ja u principu kad pođem, da li je to diskoteka, klub ili kafić i tako dalje, kažem, dobar dan, kako ste, šta radite, odmah prilaze konobari ili konobarice, šta će da popijete, kažem, dajte za ovo moje veliko i doživotno srce. Prvo nju ponudite, a za mene... Znači, svaka je doživotna? Svaka je doživotna. To je jako interesantno. Je li tako? To mene podsjeća na Richarda III. Pa, naravno. Richard III. Je ubio Aninog muža i na grobu dok ona sa kraljem muža, on je smuva. I to takvim monologom u koji verujete, je li to Šekspir napisao, a upravo ide na ovu priču, ide na muškost, kaže on te ništa, ali ja bi te čuvao, ja bi te pazio. Koja je vaša najuspešnija fraza? Samo uporan. Ja sam rekao, samo žene, naučite da kažete ne. Uporan i gotovo. Ja znam. Mogu ja da pitam, svi ti se mi smejamo, sve super, ja sam ipak žensko, meni uopšte nije simpatično, kako da vam kažem. Nije vam simpatično? Dobro, šta će to? A što vi to radite? Šta će vam toliko žena?
se dokazujete kroz njih? Ne. Ne. Pa kako je? Nego sam lepe. Ja vam kažem, ja vam. Vi vjerovatno niste znale. Možda je neko od ovih dama gledao preko televizije i čuo da ga. Mene su uživ... Ja se sam pitam. Šta je to u meni? Koji su to geni? Ja sam vas na početku pitala. Da vam kažem. Ste išli psihologu nekom? 100 puta. Uvek su me htjele lepe žene i pare. I danas dan je isto kroz karijeru. Šta je to? Nikada mi neće biti jasno. Ali Ero, htjela su vas i neke mnogo mlađe žene. Skoro ste pričali o nekoj devojci koja je skoro 40 godina mlađa od vas. Koliko? To je istina. Pa nešto tako. 30 nešto. To se zove intravenozna mladost. Da vam kažem. Ja sam... Ja hoću vama da kažem da sam ja, verovatno ovo što to hoću da kažem, tada u to vreme kada sam ja rođen, nije bilo Pampers pelena, nije bilo ovo, da je moja pokojna Radina mene povila u takozvani suknjetak. I znate šta je suknjetak? Ne. To su one podsuknje. Ali koje su na trljicu izatkane stare bake i žene i povila me u to. I verovatno da je to ostalo. Vi ste se nakomrežili na mene. Ja vam nisam simpatičan. Samo vas gledam. Rekla je vaša koleginica. Ne, vi ste meni super simpatični, nego ne volim to ponašanje. Možda ćete zavoleti. Možda ćete zavoleti. Vi ste mlada, lepa, slatka, neodoljiva kao što ste. A, mislite, hvala. Možda ćete zavoleti. A tu ste na ivici. Ja sam veliki psiholog. Ja sam veliki psiholog. Režija je ludara Terečke. Srne protiv psiholog. Vi kao možete da procenite ženu na prvu? Ja kad uđe na vrata i kad je pogledam, znam šta misli, kako se ponaša i tako dalje. Dobro, šta misli, Marija? Ajmo redom. Kad smo se danas upoznali, Ero, šta ste pomislili o meni? O Maji, o Ivani, pošto Irinu znate od ranije. Šta sam pomislio o vama? O nama trima, da. Mislim da ste skroz okej žene na... da volite svoje muževe ili svoje momke ako niste udate i da ste to... Ali da vam kažem jednu stvar, ovo zapamtite. Čuvena srpska kuhinja, jeste, da li znate šta je? Pa sad... Krompir pasulj, krompir pasulj, krompir pasulj. Promeni jednog špagete neke pa nek bude i gore i gotovo. Kraj. Opet si... Niste mi odgovorili na pitanje šta će vam tolike žene? Pa šta će im? Pa ja, one biraju mene. Ne jurim ja njih. Čekaj, to se ne slučuje sa pričom upornosti. Tako je. Ovamo ste rekli ste jako uporni. Jesam uporan. Pa kako onda one vas jure, a vi jako uporni? To nešto nije dobro. Pa ima situacija, naiđeš na tvrd oraha, recimo 100 oraha padne dole i svi su neki meki, naiđeš na jedan tvrd, brate, i ti kaže, razbit ću te. A što se uvijek privlači, taj najtvrđi orah? Taj najslađe, kako sam čula. To se zove u srpskom narodu teški izazov. I kad se desi da baš tvrd orak se polomi... Onda totalno poludiš. Ero, to mlada na svadbi. Totalno poludiš. Ero, ja sam... Alo. Evo, ja ću da zamolim stvarno ovu sjajnu publiku, to jeste ove dame. Da stanu u red. Čuvajte me, jer ja sam u haosu. Da stanu u red. Ja sam u haosu. Morate napomenuti da imamo i tweet wall. Sad sam, uzim i reći, Rinčić. Ali Twitteraši sigurno imaju neke komentare koliko imaju da vidimo. Mene živo zanima, smo počeli ovo tvrdo moraku. Čekaj, to će biti tema koju otvoraš. Pa još se ne otvara ovo dok se to ne otvori na vremena. Otvori se, Cezare, otvori se. Dakle, mlada na svadbi, to je izgleda najtvrđi orah. Ja sam čula priču da se to desilo. Čula sam ja od drugih muzičara, obično harmonikaša, ali za pevača nisam znala. Jel? Da. Pa dobro ste čuli. Ja sam dobro čula. Jel nema priloga? Onda, zašto na toj svadbi da ima puno lova za odstrel mladih drugarica od mlade, vi zaberete mladu? Era i mlada? Da, da. Evo sad je čovjek rekao da. To je... Jel se zaista desilo? Zaista se desilo. Ja tek sad vidim da je ovaj... Ali mladost, ludost. Verujte mi, ja sam sa tom devojkom, dok sam muzicirao u motelu Lipovićka noć, tamo u Sremčici, ona je dolazila, bila je na pravnom fakultetu prva godina i tu smo se muvali, Boga mi, više od pola godine. Ona je jedinica, lepa, zgodna, ovako crnka kao ova devojka sa leve strane, duga kosa, ali nije, nijednog trenutka nije stezala zube. I ovako bila nakomrežena i tako dalje i tako dalje. Tu smo svi muvali. E sad, ispala je šansa, znate kako je ranije bilo? Jedinac, sin, bogat.
ona jedinica Miražinka, bogata, na fakultetu i tu je došlo do... Aranžirani brak. Da. Da, upravo tako. I vama bilo žao. A vi svira, pevate na svadbi, pa to je drama. Da vam kažem, i sad, da ti kažem, ona je provela devojačko večer kod mene. Sutra dan, ko će da svira svadbu, naravno, Era Ojdanić sa svojom ekipom. Uvijek sam imao dobar orkestar i tako dalje. I ona se slomio na sobstvenom venčanju. I ukrao sam mladu sa svadbu. To je ona poželjela. Jeste, života bi moga. A šta je to jače od... Pa ne znam. Nije to njegov problem, to je problem te mlade. Koliko je trajala ta veza posle bekstva sa svadbe? Nije ni trajala, verovatno. Trajala je 3 dana, nisam izlazio iz Starog Hrasta dole. A gde? Još? Rasturio svadbu, alo bre. Čekajte, ovo me zanima. Muž rasturio svadbu, odmah, završilo se. Da. Dešava se to. Ona je zbrisala sa mnom u mom autu u Beloj venčanici. To je bilo pre svirke posle. Nije da ste valjda odsvirali, uzeli novac za tezgu i oteli mladu. Samo ono što je bilo u bakšiša, u džepovima to je bilo. A džepovi su bili puni. Vero, kako vas do sada neko nije... Samo se pitam. Ja se pitam kako me nisu uroknuli do sada. Stvarno, taj muž, kako vas nije jurio. A šta? Znaš šta je on posle rekao? Bolje, Era me spasio. Era me spasio. Čim je ona mene prevarila, nije ni legla u krevet. Ona zaljube u vas. Ona je bila zaljubljena. Sve te žene razne. Koliko je bilo tih žena? Nikada nisam bio reckar u čverici. Ne. A znate sva imena? Ne. Sada me pitate, ne, ali nikada nisam bio... Iskusni švaleri da ne bi brkali imena, to znam. Se zovu Lane Dušo. Maki, Mikco, Dušo i tako. Da, po šifra. Koja je vaša šifra? Pa srce, čula si. Moja šifra je tu zaključena kao u trezoru Komercijalne banke, da ne bude ovo EPP.